Neće ja više, ni ti natit, ni ti bježat, jer se svaki put vratim na isto. To mi se dešavalo lani, to mi se dešava ove godine. Sam. Stvari, napolje, sam. Da mi ne znam ko dođe na vrata Jennifer Lopez, mrš, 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 bilo kome, mrš. Svoju glavu kad ja naštimam, kad se ja riješim čega se treba riješiti, onda da radim šta hoću. Do tad, ništa, kakve Milice, kakve Maje, kakvi bakrači, ma, da ja zna. Kao naš izvodim sad, da ja sa njom sad zavrim, pa sad odem, pa neku smiješno. Dovedem ili sutra ili prek sutra. Opet ja dođem na isto za 7 dana, 10, 20 ili 30. Nema. Sam, smiješno. Sam i gotovo. Ali mi žao što se ovako sad stvarno ne znam šta se desi. Meni nije nimalo žao, meni je bilo žao jednom, drugi put, treći, peti. Vidim da ne ide. A pritom 1000 problema imamo, 1000 sumnji, 1000 nepovjerenja. Ja se trudim maksimalno, cura gasa meni daje. Gasa ćeš davat nekome kome možeš. Zola mi je normalan, kunem ti se, ljudi ništa nisam uradila, brate. Ljudi su u izolaciji, idem da spavaju, svjetlo je ugašeno, idem da spavam. Zola, kod Miljane, ti džada u svoj krevet ili di, di već imaš. Neću. Ja ti lijepo kažem. Ja ti lijepo kažem isto. Ja ti, ja, ja tebi isto. Ja bi ti evo, preporučio. I ja bi tebi preporučio da budeš normalan. Ja ćeš ići sa mnom u kontru, a kontra sa mnom ti je najbolje. Što je možno da me boli, budalo jedno, pošto ja tebi nisam ništa evo, živjela. Evo ti ovako. Mene nema, ja evo ti mene nemoj sad poslušati. Ne skupi stvari, ne idi u kuću. Ti teraj svoje. Da. Pa ćeš vidit kako ćeš proći. Šta ću mi? Evo vidi, evo ja ću vam reći iskreno. Ja ne vidim kakav si problem napravio. Nikakav. Evo, ajde sad slušaj me. On priča neke stvari, ja ga ne mogu dobro skapirati, ali indirektno mogu skapirati šta moće reći. Nije mi još jasno uvijek o čemu se točno radi. Hoćeš da ti kažem ovako. Ti si ona, ja i ti smo u odnosu, ti si ona. Filaš mi mozak za nekoga, meni prefila mozak. A ti spijan, da je. Ja sam ili... pijan, nebitno. Šta je bilo na žurci, neću da pominjem, već mi je par puta na žurci večeras htjela da nam je napravio problem. Ne. Iskulirao sam. Ti si ona, ja i ti smo u odnosu. U kući je neko s kim si mi napilovala mozak. Dobro. Ideš da se tušuješ, nećeš u hotel ili paravan. Nećeš sačekati da maknu paravan, ali da prođeš uz paravan. Doćeš u kuću. Nećeš pitat ko je na redu pa se vratit, pa doći. Baš u tom momentu se moraš tužiti. Pa ćeš 40 minuta provoditi u kući. Preko puta nekog ili negdje gdje je neko s kim si mi nafilovala mozak, a onda ćeš se vratit nazad ovdje u ovu prostoru i piti, alo šta radiš ti? Nisam rekla ta, alo šta radiš ti, rekla sam normalno šta radiš, ispunije jebote. Čekam te, au, dečko, di si 40 minuta? Što lažeš toliko? I ona meni kaže, ne znam gdje si. Nemoj da lažeš! Kako ne znaš, di si bila? Ja znam koliko se ona tušira, uvijek se tušira, 2 do 3 minuta, tako se tušira, djevojka se brzo istušira. Stajala sam sa Slađom ispred WC-a i pričala sam. Čekala sam red! Sa Slađom si, sa Slađom si pričala. Sa Slađom. Marko, je tu Marko Marković? Sa Slađom Žana. Si pričala. Okažem, Marko, okay. Jesam čekala da završiš ti da si slušivaš jer trebala Slađa, posle tebe, pa sam ja ušla. Jeste. Ja nisam inspektor, I? Ja nisam drog, I? Ja neću ustanovljavati. Šta kod? Koji ne znam. I kao, ja kaj, ne znaš gdje si bila, ne znaš ko je bio. Pa da te nije neko izjebao putem, pa da ne znam, kao smije. Pa smiješno mi je u petak uspusti jebote. Jel ti smiješno? Jel ti smiješno? Nije ti smiješno! Nije ti smiješno! I ne bi ti bilo smiješno da sam ja u pitanju. Jel ti nije smiješno na žurci da sam kao negdje pogledao? Da je neko kao izašao? Da je neko nešto rekao? To ti nije smiješno, ovo ti je smiješno! Ovo ti je smiješno! Da si pola sata u dnevnom boravku, ja te čekam i da dođeš da kaj ne znam. To ti je smiješno. Nije ti smiješno da sam ja kao pogledao pa mi nabiješ čašu vina ili me pljuneš u facu. Ili večera si kao, kakva Milica, ja tražim žetone, nije cura ni izašla, ni ušla, ne znam ni di je. Da li je na žurci ili je vani, ja nisam bio s njom pa nisam vodio računa da i plače Milica. A nisam imao dodirnu točku u tom momentu s njom. Ja pušim na vratima, ona kao izlazi. Milica je izašla, da li si ti ovo ona? To joj nije smiješno. Pogledao si negdje, to joj nije. Rekao ovaj danas popodne ovo, to joj nije smiješno. Jel ja napravim oko toga dramu ovakvu? Jel ja napravim oko toga ovakvu dramu? Ej, ja napravim. A ti napravim. Ej, ja napravim. Ej, kod mene nema drame. Kod mene sve. Nemoj, nemoj, daj, nemoj, nemoj. Šta sam uradila? Evo reci mi šta sam uradila. Ništa.
Pa šta sam uradila? Za mene si uradila sve. Samom rečenicom kojom si na kraju rekla, ti mene ne voliš, ti ja, mene boli kurac, ali ne voliš ni ti mene, ovo ono, dovoljno. Dovoljno, mimo svega dovoljno. A sad će bilo da bude sam, da bude sam i da nema nekoga koga špana. Pa, će, pa neće razmišljati, ko ti je šta rekao, ko te isprozivo, di je Filip gledao, di si bila, di si se tuširala, ko je bio u prostoriji, di se ti tuširaš i tako dalje. I neće da čeka u krevetu nikoga. To zapamti. A neću ni jebat nikoga. Ja sam se ovakvih drolja, ko što su ovdje, i tih drolja koji su ovdje najebao. Meni one ne trebaju. Za života. Jer da mi trebaju, ja ne bi bio s tobom. Ja nisam s tobom radi kurte, murte, ovog ili onog. To kod mene nema. Ja sam s tobom zato što ja želim da budem s tobom. A ti mene ako jebeš, ja neću ne da jebem te, Filipe. Neće biti ni s drugima, jebem, jer meni to ne treba, se meni to gadi, jer se ja gadim. Ja bi sada, da se ne gadim, otišao da jebem. I da radim šta mi god srcu hoće, jer više nisam s tobom od ovog momenta, od malo prije. A neću, jer meni to nije mi čef, nije mi gušt. Imam problem radi toga. Neću da radim to, a neš meni ti jebat. To moraš zapamtiti. Neš meni ti jebat. Ne vjerujem ti, nemam povjerenja u tebe, nemam perspektivu s tobom. Pritom da bi trpio da ja ne znam di ti i šta, a da mene jebeš za sve. A ti nije da ne znaš šta sam ti vidim da se tušira i tuširala se i vratila se. Sad sam ti sve u nit ispričao. A slagao si praviš veštačku frku. Slagao si praviš veštačku frku. Sve sam ti objasnio. Slagao si praviš veštačku frku. Ja pravim veštačku frku, ti mene ne voliš, ja tebe ne volim. Ti skupiš stvari, ideš. Gotova priča. Nemaš problem. Kupiš stvari i ideš. Ja ti donesem svu hranu koju sam kupio za nas. Ti nisi ti donesem budžet. To je to. Da iskuliraš i ti šta se da to je to. Mi se volite, ja, to je to. Ja vam to kažem. Meni zatvori vrata, ali mi tebe hladno. Voli i ti njega voliš, to je moje mišljenje. Ali bolje iskulira i ti, Aleksandra, negdje se svađate. Ne možeš da ili popričajte malo malo. Ovdje pod mojim ja se smrzu, majke. Ili pod kompromisom. Nećeš kompromis, nećeš moje uvjet. Ti bi da ti kako ti. Nije, ti kako Filipe, ti, išao sam da ti se kako istruširam. Ti ćeš morat s nekim drugim. Išao sam da se istruširam. Nema, ne. Jesam bolestan. Jesam bolestan. Da. Magla, okreni se i magla. Okreni se i paljba, pretvori se u metlu i pali, leti. Ne, jesam bolestan. Gas, džada. Gas, ja legnem sam. Žola, idem na žurku, brinem o sebi, ne gledam ko šta di, ne filuje mi niko mozak, ne gledam će neko nešto ovo ono. Sam, use, nase i poda se. Meni ovo ne treba. Ja sam te upozorio sve ove dane. Ona šta me, Zola, jebate on, kuda sam ja nešto uradila, okay, je on normalan. Okej, nisi ništa uradila, neću da uopće imamo kontakt, svoje stvari uzmi. Ovo što sam ti rekao daš dobi, dobit ćeš ujutro, čim se probudim, magla. To je to. To je to. I to je to. Otvorena su vrata, smrzavam se, dečko čeka, hoće da legne da spava. Ovi u izolaciji hoće da spavaju. Remetiš, sve žive. Ja, ako ne uzmi, možete popričati, se, dajmo Alex tamo. Neću da idem tamo. Neću da idem tamo. Onda jebi ga. Onda i gas. Ja se smrzam, ne vidim da vas ostavim ovako. Neće me Milica rodila da me jebe Aleksandra nikom. Ti normalna. Ti normalna. Nisam. Svino, mogu Filipe, samo ja da te karam. Stani. Da te jebem ko konja. Dobro, stani. Ne možeš ti mene da jebeš. Mogu samo ja tebe da jebem. Dobro. A ja tebe izabiram da te ne jebem. Pa ćeš ti mene da jebeš. Filipe. Pa nisu veće frajerke od tebe i veći kapacit. Do, nema priče. A molim te, stani. A nema. Dobro, stani. Ne, a ne, ne. Šta ne? Ne. Šta ne? Stvari gas. Stvari gas. Stvari gas. Nema. Nema. Ti normalan. Ne, nisam normalan. Stvari gas. Stvari gas. Nema. Nema prostora više, nema lufta. Nema. Ne možeš da me jebeš, a da ti si mangup ideš i nemate 40 minuta i ne znaš di si bila, s kim si pričala, ko je bio u prostoriji. Jel vam ja ovdje pokažem da ćete izvući sve najgore iz mene? Ti, ovaj, onaj, Perađu. Ne, ne, lud sam, ne treba mi. Baš zato što sam lud, treba mi.
Normalan odnos, veza. Pa normalno sam, šta sam uradila, nema, jebote? Nisi, svašta nešto si večera uradila. Pa šta sam uradila? I ujutro sam. Šta sam uradila? Svašta nešto. Sedim tamo i gledam. Ne paše mi, svašta nešto si uradila, meni to ne odgovara, ne paše mi. Šta sam uradila, čoveče? Hoćeš ovdje, hoćeš ovaj prostor, hoćeš me maltretirati, hoćeš ovu prostoriju, ja odem u sobu. Ma ići ću za tobom, ne zanimljuš. Brzo, ne, ti se potrebe i nati, ajde Aleksandra iskuliraj. Sare, ti hoćeš, šta je tebi cilj sada? Te brat, cilj mi je da uzme svoje stvari. Ajde, Aleksandra, ajde sa mnom. Ajde da popričam. Ajde da popričam, objasnit ću neke stvari. Ajde, objasnit ću neke stvari, ne ideš na 100 godina, ideš do ujutru, ajde se. Nije se, ajmo zajedno. Ajmo zajedno popričati. Ja sam ti rekao, ja ću prema njoj vidi, daću život za nju. Znam, poginuću ovdje za nju. Znam. Poginuću ovdje za nju. Diskvalifikovan ću biti za nju. Otići u zatvor za nju. A neš me drka. Neš me jebat. Ma sereš bre, ti ne voliš bre nikoga na ovom svijetu. Daću ti 24 sata, daću ti ljubav, daću ti pažnju, daću ti povjerenje, daću ti zaštitu, daću ti sve. Ti ne voliš nikoga. Ja vidim da si ti uzmio maksimum. Daj, Zola, ne znam šta mu je, nisam ništa uradila, majke mi. Sa mami, mami kad dođeš u ljubu... A nisam ništa uradila bolesniku, nisam ništa uradila. Alo, nisam ništa uradila. Aleksandra, nisam... Alo, otišao sam, istuširala sam se i vratila sam se. Aleksandra, nisam vidio ništa da su radila. Pa ne znam, je normalan. Nisam vidio. On tebe isto drži ko malo vode na dlanu. Pa nisam ništa ni rekla, očigledno, jeste tako? Ja ću otić, ne, na šta je, očigledno je došlo do nesporazuma. Znaš čemu je kvaka u tome? Što ona treba da leži ovdje i čeka 40 minuta, a da Filip u dnevnom boravku bleji i kelji se sa nekim ko nema dobro mišljenje o njoj i o meni, i da priča i da sjedi u prostoriji gdje su neke za veži, gdje su neke djevojke, kojima ja njoj punim mozak da imaju neke namjere, e, u toj prostoriji preko puta njih da ja malo izblejem, problem. Ali on je non-stop u prostoriji sa devojkama koje imaju neke namjere. Jer ništa ne pričam. Ništa ne pričam. Ne pričaš ništa. Nema šta onda se vratiš ovdje i čekaš svoje. Šurka večeras ona iznos. Očigledno je tako s njim. A pitala sam te za Milicu samo. Meni to ne bi bio problem, Aleksandra, a njemu jest. Jer mu ti puniš glavu. Čim te pitao, čim si mu rekla, gotovo, nema više u blizini s tim osobom. Jednu stvar, laže smeće, pitam jednu stvar. Ona meni ispriča 50 stvari kojih nisam mogao nazvati. Nisam bio nazočan, ne znam ih. Zola pita mi jednu stvar koju da sam čuo, jel tako? Vezano za to. Za to, za jednu stvar i ona meni ispriča još 50 stvari. Di ja nemam pojma, nisam... Nema tu minuta proveđenja. Vidi, nisam uopće bio... Maka, nisam provela vrijeme sa tom osobom! U tom istom prostoru, nema minuta. Ma, čekala sam Jevojko, da se istuširam. Možeš Filipe, da ne kričiš. Možeš da ne kričiš. Evo, spusti to. Evo, spuštam to. Okay. Momentalno. Idi. Neću. Nemo. Onda sjedi tu. Znači, ne možeš mene zajebavati. A nisam ti ništa uradila. A ja sam ti 500 puta dokazao da sa mnom se ne možeš igrati. Okej. Okay. Tebi je valjda interes ne da mene navodiš na loše stvari. Ja to ne vidim i iščitavam da ti je interes ne da mene navodiš ne na zlo. Ne, ne, ne. Nego šta? Ne nego šta? A volim te, Filipe, vrtaš. Voliš kada ovo pa malo prije? Kada ti vjerujem? Sad ili malo prije? Ili tad? Možeš ti reći, Aleksandra, ne, znači da skapiraš, nema minuta provođenja vremena, očigledno s tim ljudima nekim o kojima s tim njemu pričala. Nisam provođenja vremena. Nema minut, koristim provo. Zola, kad meni neko kaže, idem da se tuširam nema u kuću. Minut provođenja. Ali nisam provođenja vremena sa tom osobom, je li normalno? Ako ja znam prostor, da taj neko... Čekala sam, dužim da se istuširam, nisam ni vidjela čoveka. Čekat ćeš kad mami budeš rekla da ideš na pumpu, pa ćeš se vratiti s pumpe za sat vremena, pa ćeš mami reći da si čekala red na pumpu. To smeta, on je ljubomoran. Meni nećeš! Meni nećeš! I to je to. A pritom ćeš mi jebat mozak za sve živo. Pa ćeš pritom u tih 40 i nešto minuta malo popričat sa Slađom od našeg neprijatelja prijateljem, pa ćeš malo boraviti u prostoru s nekim za kog mi puniš mozak, pa malo nasuprot nekog, pa ovdje, jo, pa Filipe, ovdje. Ja da želim nešto vidi da uradim. Verujem neću da mogu da se raspravljam. Verujem da mogu da uradim neću šta hoću. Neću da se raspravljam. Evo, verujem da mogu da uradim šta hoću. Možeš, radi šta hoćeš. Ja ti imaš jednu ti packu. Izgubi. Ono će se, tebe bez packe. Izgubi se i radi šta hoćeš. Ja kad se maknem, kad nešto, kad odem svojim putem, kad jebem, kad ne znam šta, ti radiš svašta nešto. Kao ništa naš, ništa nema korpus delikta, ali svašta nešto.
smijanje, pričanje, dogovaranje, zadaci, prilaženja, komunikacije i ne znam šta. A ti jebeš druge devojke u tom periodu. Ja jebem, ali jebem. Ja jebem pa jebem, pa se zna da jebem. A ja kada budem želila da imam seks sa nekim imaću. Ja jebem pa se zna. Jebo je, uradio to. Evo, ja kada budem želila da imam... A njoj se ne može ništa pripisati. Pa zato što ne radim ništa, jebote, da želim uradila bi. Ne sviđa mi se niko bolestiku. Aleksandra, ne radiš konkretno to. Pa ne radim, pa da želim, uradila bi, mogla sam 100 puta do sada da, zola. Ne radiš konkretno, radiš. Sa kim sam htjela, veruj mi. Sa kim god da poželim. Flertuješ možda ovo, ono, ma, malo, ovako, onako. Ma jebi ga. Sa čačom mojim. Znaš. Ali to je bilo, to je i za vas. Ali to je i za vas, ne trebate sad i o tom. Ja hoću da otkinem glavu ovome malo, me Bilalu, pa ona malo popriča s njim, pa onda opet hoću da mu otkinem glavu. On mu rekao da mu je cura kurvetina najveća. I ti sediš sa nekim i jebeš nekog ko meni priča da sam kurvetina, da mi je mama kurva, da mi je tata ovo, da sam ovo, da sam ono, a tebi kaže i za tvoje sve najgore. I za tvoje priče da mi sve najgore, pa jebeš opet tog nekog. Može jedno pitanje, šta radim? Jebem. Jebeš. A šta ti radiš? Ljubiš, grliš, spavaš. A šta ti radiš? Ništa. Spavaš? Tako. Spavaš? Evo ja to sve spavaš radim. Spavaš sa osobom koja ti psuje familiju i priča za tvoju sestru, evo, takve grozote. Evo ja to takve sve. Takve grozote. Evo da ponavljam. Da ja to u životu nisam. Evo ja to sve radim. A šta radiš, radiš ti? To? Šta radiš ti? Šta radim? Ništa, jel da? E to je problem. Pa to je problem. E to je problem. Da. Što ja, meni se stavlja na teret to, to i to, Zola, naš, ona ne radi ništa. Njezini osmijesi, njezina priča, njezina zajebancija, njezin flert, njezina komunikacija, njezini dogovori za zadaci su ništa. Moje karanje, moja karačina je svašta. Ja to prihvaćam i okej. Okay. Da, ti transparentno sam. Ja, zna ono, se. Zola, da mi se sviđa napravim. Neko ovdje, nema muškarca s kojim bi bila jebo mamu. Ne sviđa mi se niko. Ja, ma ne znam da sam napolju, ja možda bi mi se pojavio neko, možda bi bila, ali ovdje mi se ne sviđa niko. Ja ti vjerujem majke. Ja te molim, Zola. Ako možeš da mi se... Pa ne može Zola da mi izvede. Pa ne može Zola da mi izvede. Ajmo zajedno. Ajmo zajedno. Aj prespavaj tamo noćas. Neću. Ajmo popričat. Ma neću. Ispuš cigare. Ma neću Zola. Tamo jednu bušu. Ma neću Zola. Ja se smrzu, noge su mi kao da sam... Pritvori vrat. Na Antarktiku. Pritvori vrat. Majke, džaba da pritvorim bilo šta da mi staviš, ne znam gdje. Znači prsti su mi se zaleli. Neću. Ne vrijedi nam ovdje čekati, raspravljati se ili normalno da popričate. Neću da sadvojim od njega sada, evo vidiš. Neću. Onda fino tu les pored njega zagrli ga i to. Ne može, može. Prekni, ajde. Ne može, usta. Djevojka nije svjesna. Sutra, ali sutra popričajte konkretno. Care, reći joj šta i kako. Od početka do kraja. Bukvalno sve, nema više riječi nikakve. Hiljadu puta sam objasnio. Ništa nije bilo konkretno. Brate, ne znam šta priča. Ne, nije se desio nikad. Stvari koje radi na polju, koje je radila ovdje, o hiljadu stvari. Dobro, ali večera se nije desio nikakav problem. Opoznavanju nje u detalje. Onda ću joj malo ugrubo objasniti kako i šta, a to joj nije potrebno. Nije joj potrebno da ja objasnim. Ovdje joj i objasni nek da sad pravite frku i to, tu se izvale, lezi. Evo, ovo nek ostane tu, ujutru popričajte o svemu i nemojte se svađati. Sve na fin način se može riješiti, bez galame. Ja te molim. Neću. Ja te molim. Pa neću da se odvojim od tebe. Ja te molim. Pa neću da se odvojim od tebe. Ne može, ona voli tebe, care. Pa neću da se odvojim od tebe. A neću sa odvojim od tebe. Nemoguće na folije. Ja volim nju, ona ne voli nikoga. Ona je malo prije rekla istinu, onako u bijesu. A šta ima od toga da folira s tobom? Tebra. Što će joj ovo? Ma vidi, pa prija joj ovako, onako, nema tu voljenja. A što će joj to? Nije tu ljubav, nije to bolje. Što će ovo, njoj ne treba niko. Ona se sa mnom vozi kao što se ja vozim kad uzmem Maju u Milicu. Da, ali ta... Kako da ne? Da, kako dobro. Da ne. Da, da. Baš tako. Zola, ćeš ispušiti moju cigaru? Ma bi da ispušim, on se smrza, majke. Aj se tvori vrata malo. Baš sam onako čekam i tamo je Miljana, imaću i ja probleme, majke. Ajde ispušimo cigaru. Bez veze. Lepo jedno još ispušimo i moram ja ići. Pritvori vrata. Da bi vama tu pomogu, ja ću na kraju sebe. Nema, nema. Sebe sebat. Nema. Nije pomoć, nego da popričam s vama. Ja kažem, braci, nema tu, nije care ona ništa uradila. Realno, cura, nemoj se bavati, niti se. Da je cura nešto uradila, pa rekao ja prvi uradila, prvi bi ja... Neće ona, joj, vidi. Evo, on kaže, neće ona ovdje uraditi, sad će on to kaži. Ona neće uraditi ništa. Pa da. Ona će raditi svašta, neće uraditi ništa. E, to ti je problem. Ovdje smo još 3 mjeseca, da smo još 13 mjeseci, ona neće uraditi ništa, ali radit će svašta. To je to. A dok radi to nešto svašta, meni će pilati. To je u tvojoj glavi, a to je u tvojoj glavi, a to je u tvojoj glavi.
To je samo u tvojoj glavi. U mojoj glavi. A to je samo u tvojoj glavi. Da ti kažem, to ovako, niko ne razmišlja kao ti. Ovako kratki da ti kažem nešto. Za ljude za koje mi filaš mozak, ne možeš da sjediš. Ma nisam sela sa njim, čoveče. Ima prostori. Ima prostori. Sola, molim te, evo, evo, pa pustite me da kažem. Ajde, šta je reći? Evo, pustite me. Zajebala si se. Dobro, samo me pusti da ti objasnim. Evo, pusti me da ti objasnim. Evo, pusti me da ti objasnim. Prostori preko puta. Objasnim. Evo, saslušaj. Nekih ljudi. Ušao sam da se istuširam. Da, je li ista prostorija u kojoj je ta osoba? Čovjek bio je lista prostorija u kojoj je ta osoba, prosto pitanje. Čovjek sada na garnituri. Je lista prostorija. Djevojka, ne djevojka, mama, tata. Je lista prostorija. Bio je prvi put s djevojkom, pa šta ste radili? Je lista prostorija. Pa šta ste radili? Šta ste radili? Znači... Je li bio s djevojkom, pa šta ste radili? Vidiš da mu smeta to. Meni ne bi smetalo. Jesam ti objasnio. Nemaš, a ja ovdje na 20 metara. Šta nisi došla ovdje da čekaš? Kako da čekam, ući će mi neko se istuširam. Eva, vezi, čekaj 3 sata. Ima li još neko za tuširanje? I ludu hotel. Šta je problem? Problem 10 minuta da se šačeka, da se makne DJ Neba i paravan. A? Jel problem? Filipe! Možeš mi punit vidio Filipe. Ovako, kurvetino, neš mi punit mozak za nekoga... Ma nisam ni gledala u čoveka, jesi ti normalan? Da ti znaš što sam ispred WC-a. Neću to se više dozvoliti kraj priče. Stajala sam ispred WC-a. A ne, neće se objašnjavat! Objašnjavat nikad nije kriva, svi su krivi, ne ona! Reci, nisam ništa ona će se objašnjavat, Zola! Objašnjavat će se smrdulja smrdljiva! I nikad nije ona kriva, svi su krivi, samo ne ona! Jebi to. Ko kad meni kaže jebo si, Maju, ja ne kažem ti si kriva! Da. Nisam... Napravio sam možda zbog tebe, ali ja sam kriv! Kaješ, jebi ga. Možda nisam to sebi trebalo dozvoliti jer ti smeta. Ne smatra mi ne, ona to, ništa sad... nije uradila. Al kaj ništa. Neš. Ne možda pričaš sa Slađom. Ne možda budeš u prostoriji preko puta nekog posle pijane žurke za kog mi puniš mozak. I to je to. Ne možda me jebeš cijelu noć dozvoliti, za nepostojiće stvari. Kraj priče. Ne možeš. I gotovo. Dobro. Ne možeš. Kupi prnje i gubi se. Ne možeš, mamu ti jebem. Ne možeš. Ne ulazi u svađu sa mnom. Ne možeš! Ne možeš! I to je to! On je normalan. Jebi ga, ovo ima takve stavove. To ima svoje razloge. Ne vjeruje ti, nema povjerenja u tebe, gram. Sumnjiva su mu na sve moguće načine. Ne možeš mi reći da je Januš ima lošu namjeru, da je radi ovo ono i doću u Amidži i reći da bi bila s njim. Prije nego s nekim. Da, to smo pričao, da. Ne moš mi onda reći kad te pitam za to, ne moš mi reći imam dobro mišljenje o njemu. Ako mi govoriš kontra, ne moš mi punit mozak za nekoga drugoga i onda za tog nekoga sjest u istoj prostoriji i ovo ono ili dozvolit nešto. Ne možeš. To sad reci. Nađi onoga ko s kim možeš, sa mnom ne možeš. Ja ću ti zavrtit mozgom, napravit ću ti gulaš od mozga, ali ti to hoćeš da bi ovi napolju. Umirali. Da bi babe umirali. A dobro, smiješaj. Da bi umirali. Ne, a neće ni oni umirat, niti ti. Dobro. Ja ću sam bit. Dobro. Neš me jebat. Neš me jebat. Dobro. Neće babe bit na aparatima, a ti, ti to zidujemo. Razumiješ? Neće. Neće. Da, neće. Jesi ti normalan? Neće babe bit u šok sobama, a ti na saklima. Jesi ti a Filip u jebačini u kojoj mu se ne jebe. Jesi ti normalan? Neće. Vidi, ja sam turbo, no, vidi, turbo normalan. Vjerujem, turbo normalan. Da je normalan, on sve samo vjerujem, ni normalan. Ja sam turbo normalan. Ja dobro znam o čemu pričam. A ko me ne svača? Ne bi ti ispala kao da on tebi posle radi. Bole me cijeli moj kurac, ko me ne svača? A vidi, ali ja sad, znam o čemu pričam. Ti onda moraš shvatiti da on je čovjek takav jednostavno dozvoljava packicu jednu, a on ti packicu neće napraviti. Ja dok ju ona ne napravi. Pa neću ni ja njemu. Dok ju ne napravi. Pa neću to ti ja mogu garantovati. Evo ja tebi garantujem. Kad ti kreneš prat nešto, onda ne odgovara on. Dobro, evo ja ti kažem, neću ni ja njemu. Znači, na sve vod računa. Takva vam je vest. Sve, svaki pokrit. Jednostavno tako. Ja ne imam tu opciju da imam takvu osobu pored sebe za koju ja, kod mene je drugačije. Vidiš, ja se vedu. A on neće to. Ja sam njoj zola. Ja, ona zna kako je sa mnom. Znači, sve zna, jako dobro me pozna. Ovo nije djevojka ko što je bila lani Dalila pa me upoznala. Da. Ova djevojka mene zna 3 godine, zna mi navike, zna mi ljubomoru, zna mi posesivnost i zna kakav sam. Ja sam rekao jučer Darku, ja kad uđem u vezu, kada volim, ja sam vojnik, da. Legionar.
Ja okrećem glavu od svih živih, ona mi da raskaže za Milicu Milanu Brandona, vidim u perifernim vidom, nema šanse da kimnem glavu bez pogleda. Neće to, njega nema interesuje. Šanse. Majer, ali napolje. Mogu plakat, mogu se raspaliti, mogu umirat. Nema šanse. Ne radim ništa, igram. Rulet mozak mi radi 1000 na sat, pazim. Šta di? Rulet okrećem se, gledam svaki minut di ona. Umirujem mi, trpim od nje neke stvari, objašnjavam se. Nerviraju me neki ljudi koji su protivnici nje ili koji ju vrijeđaju. Spreman sam da zadavim nekoga da ne znam šta napravim. Pazim ovo ono. Jebe mi mozak za neke stvari koje su nepostojeće i to trpim. Nema problema, ja ću to istrpit. Ne postoje neke stvari, jebeš mi mozak i strpit ću. Ako mi kažeš, ja sam takav, to i jeste bolesno. I to je bolest. Ja sam takav. Za neke ljude si mi pričala neke određene stvari. Napunila si mi mozak. Ja više ne gledam te ljude istim očima. Ne. Ja prema njima gledam sa velikim oprezom. Sa velikim oprezom, jer ih ne smatram... kako bi ti rekao? Kapiram sve, da. Naš ono. Nam, da. Gledam. Ja, ona je meni mnoge stvari ispričala, Zola, koje mi se nisu svidjela, koje nisam znao. Da. Pitaju dve stvari, ona mi ispričala, sat vremena mi pričala ovdje. Ne, i mnoge stvari mi smetaju. Ja sada, kad je ona ovdje, i ona kaže meni, idem se tuširati, a kaj ne ideš u hotel, a kaj ne idem u kuću. Čuo sam ja to, čuo sam ja to. Meni već smeta što neće kada se makne paravan, ja neću paravan. Da idem u kuću. Da operem zube, uopće da ulazim u kuću, ili će se protumačit, a pijan sam došao, može ona pomisliti nešto, može neko nešto reći. Ovako ne može niko ništa reći, ali Filipa nema. Da. Nema ga, ne postoji, nema ga, nije ušao u kuću, sjedi u rehabilitaciji, nema ga, nije došao, nema ga, ne postoji. Ne postoji priča, ne može se smisliti priča, fizički me nema. Nećeš da prođeš pored paravana, nećeš da čekaš paravana, hoćeš da ideš u kuću. Otišla si u kuću, sjediš sa Slađom, najboljom prijateljicom Maja Marinković, koja je veliki protivnik moje i tvoje veze, mene i tebe, kada smo zajedno. Sjediš, pričaš s njom, odeš sama, sjedneš na kauč. Preko puta to kauča je neko za kog si mi napilovala mozak. Ovi napolju i ovi ovdje ne znaju, nego naprave. Aha, stoji, sjedi, gleda. Ja sam, daj, ja sam Filipe, te... gdje gledaš? Daj, Filipe! Ja sam tebi objašnjavao prije nego što sam ušao u kuću. Da nisi sjedila s nekim, da nisi pričala s nekim, da nisi komunicirala s nekim, da si bila povezivana usko s nekim. Znači, ne radiš to. Ne sjediš u...